Prema površinama s kojima se raspolaže, suncokreta ima negde oko 4000 hektara, kukuruz je tu negde oko blizu 17000 i soja je na nekih 8000 hektara. Kampanja, znači, rekao sam, sve zavisi od vremena, vidimo i stanje useva suncokreta, da tu za desetak, 15 dana bit će puna kampanja i onda, znači, sledi skidanje soje. I mada će soja možda, ako bude suljeg vremena i u narednom periodu budu malo više temperature, njeno sazrevanje će biti brže i svakako da će se preklopiti skidanje, odnosno žetva suncokreta i žetva soje. Kod kukuruza sve zavisi, ima različiti parcela, znači zavisi od vremena setve, kad je sejan i koja je agrotehnika bila primenjena, ali u principu, znači, to će značajno, ima i bolesti i štetočina, pre svega plamenca na kukuruzu. Mnoge parcele su stvarno zahvaćene, ja mislim da dosta tako plamenca na kukuruzu, dosta takva šteta od plamenca nije bila. Dalje stručnjaci kažu da ima dosta alfatoksina, što svakako neće odgovarati za ishranu muznih krava pre svega, ali šta ćemo, vreme je tako bilo suvo i svakako kukuruz nije ovo vreme pogodovalo za njegov razvoj i da bi formirao neki stabilni prinos. Mislim da će 50% prinos biti manji nego prošle godine.